znanych trzysk. Rezultat je 12-8. Suci, posjednite ove zamjene, ne mogu snimat od njih. Vodimo mi.
platio 17-12 za Daytonom. Ne znam. Ono, isto, ja, ovdje mi je ono... He, he, pa sad, plaha, pode, vrati!
kako bi se igrao, ne sto si se jasno, kako se hitamo u tenu. A kaj na kraju, jel ti ta dijagnoza sigurna je to? Da, je. Je, kaj ti rekao, znači? Djelomično ta ruptura, sad ću ići na magnet u 7 mjesecu opet, jer imam termin šta mi je ostao, nije meni ni doktor rekao, ali fizijatrica sam nagovorila da mi stavi kao Aha. Sad ću na drugoj magnetici vidjeti kaj je svrska, kao na prvoj magnetici mi se baš nije to ono točno pregledu. I kaj dalje ne žele operirati, jel? Ne, to se ne operira, da ja mogu se živjeti, da mogu ja s tim igrati, ako mi mišić drži koljeno s tim, da imaš ono cake, da je neki teži ono, ne znam, pad ili vrnuće da to pukne do kraja da nešto drugo pukne. A kao pjesmu su mi rekli više nikad ne ravno terena. Da lako zvrneš moj povon. Ja sam malo povrijedila koljeno na maraskarstvu. Kako je to? No sam ti pala. Ženska mi pala i koljeno mi tišla da igra. Tak, toliko pogao sam to vratilo, znači. Malo ti se istegnuo. Da, kažem Marko da si ovaj ligament je ok, kak se njemu čini. A drugi dan me dosta bolo, pa mi je rekao kao nije za igru. Ovo mi je drugo kako se ne odnosi, a ja mislila drugčije, kao naravno da sam mislila drugčije. Da, probaj se zagrijati, ono kako me bolo, ono zagrijavno kad se zagrijalo bilo ok. Sad ovak isto tu i tam me boli. Ali više me boli ovo kad dugo mirujem, recimo ovih dana kad sam bila na poslu. Znao da ću, ovih dana kad sam bila na poslu me bolilo, recimo sjedim ti prvak sam ruke pod stola, znaš ono, za glavicu. Onda je poslije bolo za polu. Nemoj savijati. Da, ne bi trebalo. Stigao je sjediti. Znaš, ja zapravo ne bi smela ono sjediti. Da, da. Ovo je to preveliko. Da, sjedim kuća radim za kompjuterom. Pa da, ne bi sjedim ga, ne bi reći. Znači ja doma ležem po cijele dane, ne bi smela ono. Ne si sjedim. Moram tu ortozu stalno nositi. A, reka se mi, da. Betona jako deficitarno s igračima, nema ih. Pa su se morali mala. Bila sam i na masu. Da. Da, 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 to smo i mi rekli. Danas smo na meti. Da. Privlači. Da. Se jedva provukli. Da, da. A to ti će odmah rekao, kad smo se ovako provukli kroz skupinu, mi osvajamo masters. To je uvijek tako. Mislim, to ono, na guzove prođeš jedva jedva. Ali problema se šukao. Da, sve sam. Sve našao. Fakat, super da nismo nijednu teknu izgubili 2-0 na Mastersu. Pa neka mi je pustila ničice i sad ih imam pustila. Nijednu teknu nismo izgubili 2-0, fakat smo dobro igrali. Mislim, dobro. Pa vidjela sam samo ovaj se drugi set malo onak. Zapravo kao prvi dobro da igrat, a drugi set malo onak. Ali kak ste zvukle to finale, ej. To je za treće. Treće, ej. Ej! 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 Ej
znam, kaj se vraća ovo? Kaj je ovo bilo? Uopće ne kužim šta se sudjelo i ništa. Zlatni gol je bio na kraju. Znam, znam, ali onak su vam vratili s ovom loptu. Ne znam zbog čega nisam skužila. Vjerojatno faul. Faul, ne mislim. Kad sam gledala i kad je faul. I onda Luce, ajme, odbijena. Jedva. Jelo, šalire, šalire! Hop! 20 sekundi. Ko ide da će pucati? Ovo se znači da prekavaju. Bravo Davide! Gle, Matej na golu. 23.10. Ok, rezi. 23.10 za Detono i 2.0 ukupno.